Bake, u novoj paši. Adnan Šabi i Ibrahim Begović sa Baketom. Ali ima i alat velik, brate. Ha? Evo, tražim ovog domaćina protivnika. To je malo kvecana u tu jednu nogu. A, strana mu. Aha. Strana, ne mene, ova, no, kad ide ovako, kad ide pravo, ništa. To je sila. Sila nebeska. Nemaš. Ovdje. Jesi zadovoljan Kupovinom? A jes, hvala mi, jadi naš. Da ga Allah proživi, što bi rekli. Oni koji ne vole, neću nam zdravi živ. Jest. Kupio sam i muzelicu, jebi ga. Šuti na ruke, smo muzeli 4 dana. Ovdje. Nema šta, Bake je bio uvijek bodačno. Nije mu nikad puhalo. Nikad, uvijek mi je jebeno vino. Ali izgleda da je dobio nikila ovog. Jeste. Ha? Jedno desetak možda. Dobio on dobrog prednjeg trapa. Nije, u nas je dobra voda, Đevo. Dobra voda? Dobra voda, ja, samo to. Oni nemaju to na vlasi, vodi. Ha? Opasan ovaj gazda, Adnan. Muja ga naš. Nek si ti nama zadovolj. Pusti. Pusti. A imaš šta rati, imaš, pusti. Tala je puna, brate. Pusti. Ma imaš šta bi šta rati, ustaj. Budi ozbiljan, budi ozbiljan. Imamo puno publiki, šuti. Budi ozbiljan. Slušaj me, hej. Slegao se, maš. Koga? Zato, mene je bilo ono u početku, malo jebi ga, nisam navikao, ali slegao se sa mnom, isto nisam. Koga? A on je sprebacio drugi, evo. Ha? On je sprebacio. On je sa menom i gore. Čovac. Opasio ovo ovdje. Ne, nema šta. Lagano, lagano. Ali uživaš i ti sa njim izliva. Ma šta? A? Ma odmaram. Sam moj posao, ja to sve zaboravim. Bak je mašina. Pođi stavati. Pođi. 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 Naviko je ozbiljan ovo. Ozbiljan je on. Sa njim nema, znaš kakav ti on, kako sam ga shvatio, kako ti prema njemu i on će s tobom. Hoćeš poslovat, poslovat ćemo, hoćemo se zajebavati, zajebavat ćemo se. Vjeruj, ne dao plavo nas. 9.7. pozovi, najavi. Jes, 9.7. Grđevac, ako Bog da, kod Nedima Avdibašića. Idi ako Bog da, da vidimo, što vidjeli nismo, jel je bak? Ha? Imamo ako Bog da, jo. Ništa. Dobar je. Neke tebi sretno, prijatelju. Potomaka imali dosta od njega. At, vidimo se što kaje. Ajde.